Prema posljednjem preseku u Srbiji je na testiranih 13.286 uzoraka potvrđeno 3.460 novih slučajeva koronavirusa. Na bolničkom lečenju nalazi se 3.977 pacijenata, od kojih je 164 na respiratoru. Juče je održana i sednica kriznog štaba zbog pogoršanja epidemiološke situacije, a nakon sednice kriznog štaba pokrajinski sekretar za zdravstvo dr. Zoran Gojković je izjavio da se razmatra uvođenje strožih mera, lockdowna na 7 do 10 dana, a zapravo u cilju da se pomogne zdravstvenim radnicima i bolnicama koje su ovih dana sve punije. Kakva je situacija u opštoj bolnici Stefan Visoki u Smederevskoj Palanci ovog jutra, ovog dana? Kakve su procene o tome? U jutarnjem programu televizije Senica razgovaram sa doktorom Nikolom Ristićem, vršiocem dužnosti direktora opšte bolnice Stefan Visoki. Doktore, dobar dan, hvala vam što ste došli. Dobar dan vama i vašim gledocima, naravno. Evo, podaci govore da se povećava broj pozitivnih na koronavirus i nekako čini mi se i svako od nas poznaje nekog u okruženju koji u ovom talasu zaražen koronavirusom. To je sigurno u zgradi, u ulici, u komšiluku, da je čak neko i, nažalost, i preminuo od nama bliskih i poznatih ljudi, to sam govorio i ranije, toga ima. Međutim, ono što je bila opomena i pre dve, odnosno skoro tri nedelje, da će nam i onaj produženi vikend i praznici doći glave, evo to se polako i ostvaruje. To isto situacija je slična i u našoj bolnici. Juče smo imali 55 pacijenata sa nekih 34 koji smo imali u četvrtak, tako da preko 20 prijema je bilo samo za ovaj poslednji vikend, a opet to su sve, većina tih ljudi je bilo već po prvi put, sad su logično došli na kontrolu i to što je obavljene su kontrole i naravno dobar deo njih je trebao da ostane i mora da ostane, što se evo i desilo, to se vidi kroz ove brojke. Ono što nije dobro i što upućuje i nadalje eventualno rast ili bar ne pad broja pacijenata je to da i dalje je su u višku prvi pregledi, što opet kažem, ti ljudi će doći na kontrolu, a opet od tih kontrolisanih će dobar deo biti u ovoj situaciji da ostane u bolnici, bude hospitalizovan. Sve dok je tako, mi sigurno ne možemo da se nadamo nekom padu broja zaraženih, bez obzira što se vakcina i u našem gradu, odnosno vakcinacija, odvija odlično, ali to su verovatno oni pacijenti koji nisu ni imali nameru da se vakcinišu i prosto je i to veliki deo, veliki kokus kroz koji se dalje ova infekcija prenosi i širi. Mi smo u ovoj situaciji i po naređenju ministra morali da pošaljemo dva lekara i jednog tehničara u Batajnicu prošle nedelje. Da li će taj trend da se nastavi, vidjet ćemo. Ali to nam dodatno otežava, da kažem, posao. No, Batajnica i na prošlom sastanku s ministrom je određena kao ključna bolnica za COVID pozitivni, proširit će se maksimalno svoje kapacitete do, ne samo ovaj prvi deo koji je funkcionisan do pre dve nedlje, nego na svih 930 kreveta. U ostalom tamo postoje i uslovi za druge vrste specijalističkog rada, znači hiruške sale, pa čak i porođajne sale, angiosale, tako da i COVID pozitivni pacijenti će u zavisnosti od svojih problema se rešavati tamo. Situacija nije ni malo zavidna, kažem, ovaj broj mi smo imali negde 11. 12. februara, evo sada ponovo. Kako će to dalje ići, vidjet ćemo, zavisi pre svega od naše discipline, pridržavanja mera, koliko smo mi savjesni u svemu tome, naravno pokazat će vreme, mada već smo bili na niz provera, to kaže, smo prošli i do sada. Evo, doktore, vaše kolege ističu da sada dolazi do bržeg razvoja kliničke slike kod pacijenata sa blagim simptomima, dolazi do znatnog pogoršanja i čini mi se da su upravo ti pacijenti na bolničkom lečenju.
U to ne mogu da budem siguran, u pravosti, ali ne mogu da budem siguran jer prosto da li se radi o nekim novim sojevima, svedoci smo da se spominju i britanski i drugi sojevi, tako da da li je to razlog tome, ali mi smo čak bili u situaciji juče da praktično pacijenta koji je tu samo proveo jednu noć kod nas zato što se stanje naglo pogoršava i to drastično i to ozbiljno, morali juče da pošljemo u Batajnicu. Znači, problem je brzog uznapredovanja kliničke slike i pogoršanja. Sigurno mi se i trudimo da ono što je instrukcija bila da primimo i sve one pacijente koji imaju dosta takozvanih komorbiditeta, znači koji imaju nekih hroničnih bolesti pride i sigurno pa makar ne ostali bez potrebe duže, ali bar nedelju dana da ih propratimo, da vidimo u kom smeru će to dalje da se kreće, znači uz neki kontrolni rengen ili skener, da bi ipak bili sigurni njihovo dalje lečenje kod kuće, naravno uz kontrole, ali ipak odlazak kući. Ali ovo, evo kažemo, poslednjih ovih par dana su to pacijenti, ima par njih koji su relativno brzo, maltene od kuće, došli u takvoj situaciji da su samo morali da budu prosleđeni dalje. Znači, vrlo brzo su napredovale klinička slika ka nekom lošijem stadijom. Toga ima sigurno, evo to je karakteristika i kažem ovo što nas ne raduje, a to je više prvih pregleda u poslednjih sigurno pa jedno 7 dana, imamo više prvih pregleda nego onih kontrolnih. Kad kažete više prvih pregleda, koja je to brojka sa kojim se suočavate svakog dana? Pa evo, juče je bilo 23 prva pregleda, istina 22 kontrolna, ali to je opet neka polovina prethodnih dana, znači pregledi se kreću 40 i 50, govorimo o ambulanti, i otprilike je sa nekih 50-ak pre 3 dana je bilo, odnosno u petak bilo je 17 samo kontrolnih, sve ostalo je preko 30 je bilo prvih, znači to je ono što nije dobro i po proceni očekujemo te ljude, naravno javit će se na kontrolu, ali na kontroli će dobar deo njih imati težu situaciju, loše opšte stanje i težu kliničku sliku i naravno da će morati da budu hospitalizovani. Evo kažete, juče je bilo 55 pacijenata koji su morali da budu na bolničkom lečenju, taj broj verujem da varira iz dana u dan. Znam da ste imali 4 dela COVID-a, kako sada funkcioniše COVID? Pa COVID sad funkcioniše praktično iz 2 dela, u tom delu koji je gore na 4. spratu, u okviru toga se nalazi i ta naša respiratorna jedinica, da kažem tako, u kojoj se nalaze pacijenti koji koriste pogodnosti respiratora, znači oni pružaju mogućnost bilo da su intubirani ili da koriste veću koncentraciju kiselnika koju bi mogli da dobiju samo preko maske i boce, odnosno centralnog kiselnika. Tu ih trenutno imamo 4 i taj broj stalno varira, naravno kad je ustanovi da je nekome već bolje i da može da koristi nižu koncentraciju ili masku u ovom drugom delu, on se naravno prebacuje, ali su to stalno novi pacijenti, da kažem tako. I uglavnom, sem ne mislim ovih par ljudi, ove troje koje su morali maltene od kuće, kao što sam i rekao, da budu poslati dalje, ali tu su uglavnom i regrutuju pacijenti koji ili idu dalje ili se naravno vraćaju u svoje sobe u tom COVID-u 2, odnosno 3, i na infektivnom je i dalje taj COVID-1 gde se nalaze ambulante za prijem i pregled pacijenata. Dakle, na infektivnom i poslednje spratu, dakle, funkcionišu 2 COVID dela. Malo ste rekli da su to uglavnom pacijenti koji imaju pridružene bolesti. Kažite mi, koja je to životna dob ljudi koji su trenutno na lečenju? Ja mislim da sada nema granice više. Pa više nema granice, ali znate, logično je i očekivati da ipak su stari ljudi sa pridruženim bolestima. Ja ne kažem da nema i mlađih. Imamo i par pacijenata sa problemima sa štitnom žlezdom, ali uglavnom su
to dijabetičari, visokrvni pritisak, popuštanje srčne radnje, takozvane miokardiopatije, ima pacijenti koji imaju sa karcinomom, tako da u većini jesu stariji ljudi, jer logično je očekivati da te pridružene bolesti se uglavnom javljaju nešto kasnije, ne u nekom srednjem dobu, ali ima i ovih ljudi, tako da prosto jednostavno nema pravila ni sa koronom, ko će kako proći, ni u jednoj porodici, tako da to se ne zna, prosto više od čega sve to zavisi. Sad, s obzirom da se povećava broj hospitalizovanih pacijenata, kakve situacije sa zdravstvenim radnicima? Evo, kažete da imate kolege koje su morale i da odu u Batajnicu. Imate li dovoljno kadra da pokrije sve što, eto, se trenutno dešava? Pa mi imamo neki, što kažem, unutar problema, unutar kuće, ali generalno ono što je najveći problem, sada trenutno na sreću nema zaraženih zdravstvenih radnika, bar ne u ovom momentu da ja znam, ali je problem što su ljudi umorni. Mi se trudimo da tu nekog ode par dana do nedelju dana, ako je to moguće, i ole, bez obzira da li imate 55, 35 ili 75, ali generalno više to teško i izdržavaju. Evo, anestezijolog koji je otišao pre par dana u ovaj, on nije koristio ceo godišnji odmor iz 2019. Znači, već više od godinu dana nije čovjek išao na odmor. I prosto taj umor i premor, to je ono što ljudima zadaje najviše probleme i teško je sve to izdržati, taj rad i te smene na taj način, tako da je to ono što mene najviše brine. Mislim, pored, naravno, bolesti i zaražavanja naših sugrađana, ali na drugoj strani teško da to zdravstveni radnici sve to mogu još u neko dogledno vreme da izdrže, jer naporne, mogu da zamislim, gde su mnogo veće intenzivne nege i gde su čak i mnogo teži pacijenti nego što su kod nas. To je, to prosto treba videti, prosto nemoguće to opisati. Doktore, pored borbe sa koronavirusom, tu je i ova druga strana, imunizacija građana, zdravstveni radnici iz opšte bolnice Stefan Vistok, među kojima ste i vi, primili ste i obe doze vakcine i na neki način vi ste i zaštićeni od teškog oblika koronavirusa. Evo, i vi ste sada bez maske u studiju. I šta možete da kažete? Ja imam tu masku, ali generalno apsolutno nisam zaštićen, ali sigurno da jesam. Mi smo u prilici da proveravamo i antitela, nama su stigli prvi rezultati juče, znači prvi 20-ak ljudi koji su vakcinisani, i tako će biti i narednih dana. Sigurno da je to bitna stvar. Ja hoću da kolegu Milana, direktora Doma zdravlja, pohvalim i u svoje lično ime, jer to odlično funkcioniše tamo. Mi smo se njima pridružili nešto kasnije i pomažemo sa svoje strane koliko možemo. I što se tiče Palanke i naših, ne mogu da kažem za veliku planu, ali sigurno da i oni rade dobro svoj posao, da taj posao funkcioniše odlično, i sve što s te strane naši sugrađani mogu da budu mirni, mi dobijamo, odnosno koordinator koji je zadužen za sve to dobija redovno spisak imena iz uprave, tako da i po spisku ja, koliko znam, tu nema nekih problema, ni čekanja, sve to ide nekim svojim tokom, najobičajnije, najbrže što je moguće u toj situaciji, i mislim da se to u ovom gradu radi dobro, odlično, i da svi koji budu želi da prime vakcinu, naravno da će da je prime u vreme kada budu pozvani, i sve će to da se odradi brzo i bez nekog čekanja. Kažem, mi smo tu pomogli koliko je bilo potrebno i koliko je bilo zahteva za tim, tu smo uvek sve što treba, zajedno radimo i na tome. A nama je sad, što kaže, bio od početka i sve vreme je ovaj deo hospitalizacija, lečenje neposredno i eventualno, znači, praćenje svakog pogoršanja i dalje transport za slučaj da tako nešto je neophodno. Vi ste spremni za ono što, eto, da ne bude
E tako, da kažemo. Ono što moram da vas pitam, od početka pandemije, evo sad će skoro godinu dana, kroz vašu zdravstvenu ustanovu prošao je veliki broj ljudi kojima je ukazana pomoć. Nažalost, bilo je i nemilih slučajeva nama, dragih, bliskih ljudi, ali ima i onih koji su prošli, ozdravili i vama se i zahvalili. Bilo je i brojnih donatora, govorili smo o tome i čini mi se da u ovom momentu možda treba reći i možda neku lepu stvar. Evo i glavna sestra opšte bolnice je dobila i Sretenjski orden, svakako je velika čast i za vašu zdravstvenu ustanovu i za uopšte zdravstveni sistem u Smederevskoj Palanci. Jeste, tu ste u pravu, u svemu tome ima i nekih lepih trenutaka, sigurno je ovo što je Senka nagrađena ovom nagradom koju je dobila povodom Dana državnosti. Svakako da je to velika stvar i za nas, neko je i sve vreme, u suštini ja u to ne sumnjam, prati i gleda ono što mi radimo, jer smo mi samo jedan deo čitavog ovog sistema, ali meni je posebno i drago kad vidim da pojedinci koji su tu iz naši ljudi, iz našeg okruženja, kada se oni zahvale za ono što smo mi činili za njih. Ima tu svakakvih komentara, ne kažem ima, možda sigurno i delom i opravdanih, ali ima i dosta i više onih koji nam se zahvaljuju za ono što su doživeli, zajedno sa nama preživeli, boraveći u COVID odelenju. Nešto poslednje je stiglo, ovo što sam rekao, to je gospodin Živoslav Vasić, direktor Plana Tursa iz Velike Plane, koji nam se zahvaljuje, čak evo, u znak zahvalnosti za sve što je osoblje učinilo. Želi da ih nagradi jednim izletom, kad se naravno za to steknu uslovi. To je možda, eto, onako, ne verujem, nije ni sitnica ni za gospodina, ali generalno misleći da sve ono što su doktori i sestre oko njega uradili za tih 18 dana koliko je gospodin proveo na našem odelenju, da osjeća potrebu da se na svoj način, na način na koji bi on to mogao da učini, eto i zahvali svim zaposlenim. Ali je gospodin Vasić samo jedan od mnogih koji su vam se zahvalili za ono što ste učinili i vi i osoblje. Jasno, ovo je poslednje, ali ja naravno nisam donao ni te telegrame, to su bili ljudi koji su u novembru i delom decembra bili iz Beograda i okoline, znači ima i tih telegrama od tada i mailova, tako da ima mnogo toga, ali dobro, ja to ostavim na kraju, možda to... Kada se sve to završe, onda ćemo govoriti svakako o tome. Doktore, osim borbe sa koronom, morate da lečite i druge pacijente koji imaju različite bolesti. Kako funkcionišete uopšte, kako funkcionišu ambulante, da li samo hitni slučajevi i dalje? Pa nijedno hitni slučajevi i dalje, ali ja verujem da sad dolaze svi oni koji imaju potrebu da su hitni ili ne, i posebno sa upute koje lekari šalje iz primarne zaštite kao urgentni, ovo to ih prima urgentna služba i dalje obrađuje i eventualno poziva specijalista određenih grana ako je to potrebno, ali i dalje te ambulante naše rade, mi imamo ambulantu i hirušku i ortopedsku koja radi i popodne, tako da je građanima omogućeno da obave pregled, kažem, i popodne. Problem je sa onom našom, da kažem, čekaonicom koja ne može da primi veliki broj zbog korone, pa ljudi možda, eto, bilo je loše vreme pa su malo čekali u onom predprostoru ili čak i napolju neki put kad je nešto bolje vreme, ali nemamo drugog načina da taj problem rešimo, jer su takvi uslovi trenutno u bolnici. Bolnica je u ostalom, kao što i znate, zgrada koja nije predviđena za taj tip delatnosti, sasvim nešto drugo, i prevedena je nekoj nameni koliko se moglo u tom momentu. Znači, sve službe funkcionišu, neke ambulante zbog broja lekara rade samo prepodne, a ovo, kao što sam napomenuo, pojedine su otvoreni popodne, tako da praktično svi mogu da dođu
do svog lekara, tu čak radi i ove službe i endokrinolozi, doktor Vladan kao kardiolog, tako da mi se trudimo da poklopimo što više, da kažem, uputa i da izađemo ljudima u susret. Hiruške grane isto tako odrađuju svoj deo posla. Najveća, koliko vidim, je nekako navala, da to opišem tako, na ortopediju i na ugradnju klinova i kukova kod preloma, ali se i tu trudimo da izađemo u susret, jer, kažem, na drugoj strani, to što građani misle da to ne ide tako brzo, ja baš nisam u potpunosti zadovoljen, ali na drugoj strani nam poneste i krv. Vi ne možete da zakažete tu operaciju ako u isto vreme nemate rezervu krvi predviđenu konkretno za tog pacijenta. Ja ne kažem da će on da se utroši to, ali vi morate da imate pre nego što uđete u salu. I tu su sad još dodatna neka ograničenja koje sve moramo da ispoštujemo da bi se posao završio do kraja. Stvarno se trudimo i sad praktično 3 do 4 ortopedske će ići ovih nedelja dalje. To nije bio slučaj, nije moglo da se uradi u nekom u decembru i januaru. Mislim da će sada moći, ali vidite da sad već i po 11 anestezijolog ide dalje u Batajnicu i tu ćemo biti u manjku, tako da ne možete tamo misliti da nešto može da kreni nešto bolje, onda vas iznenadi nešto treće, kao što je evo ovaj relativno novi skok pacijenata obolelih, kao što je to ovo sa odlaskom lekara dalje u Batajnicu. Ali ćemo se prilagođavati tome, nema druge, sigurno. Oni najhitniji slučajevi će biti zbrinuti odmah. Verujem da svakog jutra su i novi problemi i koji moraju da se rešavaju, a pored svega toga, evo kratko nam recite, rekonstrukcija bolnice odvija se, ono što smo učinim se govorili pri poslednjem vašem izveštaju, da ne baš onako u predviđenom roku, ali se odvija. Pa ne baš u predviđenom roku, naravno znate da je to bio 3. januar, ali mislim da koliko sad ja uspevam da vidimo sa strane i da će to ipak biti sve završeno u toku ovog meseca. Znači, mislim da do kraja marta će biti onaj deo koji je predviđen ovom fazom da biti završen. I evo možete da poručite našim gledaocima za kraj i dalje pridržavanje epidemioloških mera svakako. Jasno, ono što smo pričali više navrata i pre ovoga, da pre svega da se pridržava epidemioloških mera, pa čak i ako prime prvu dozu vakcine i drugu dok se ne steknu uslovi da se taj titar antitela poveća, to na prvom mestu i na drugom naravno ili prvom kako hoćete je vakcinacija. Mislim da što se više nas vakciniše i što u kraćem roku da ćemo pre da se oslobodimo maske i da će već biti ona druga situacija i život kakav svi naravno želimo već više od godinu dana.